Akcija! Okej, ajde. Zašto nisu snimili ovo, Niko? Baš se truli. Pa dobro, jesi jebeno retardiranje, imaš komarca na glavi. Oni samo žive mladost. Samo što, oni su izgubljeni. Opet isto. Snimam. Bernina. Malo pisa. Snimam. Bernina. Reći Sara. Ti to ne možeš. Siđi s bicikla s dedić još sad. A kaj radiš ti? Kopa. Može. Bernina. Reći Sara. Bolje siđi s bicikla, ne možeš ti to. Što s dedić? Čekaj. Acción de sud uno momento. Debilo, ajde. Ferdinanda. Kaj? Može? Ja ću snimit Bihaj. Tako kvalitetno Bihaj. Luka, užiš. Luka, užiš. Biće bolji behind the scene nego... Ja bolje kažem. A ne smije biti razlika između Bihajda. Zašto ne? Pa biće zabavnije. Biće baš krnije voda. Deri se. Akcija jebote! Nisi mogu mene jebeno čekat, jebati kurat pička ovo ono, može. Hvala. Jebote me. Hvala, sve zaski. Hvala, sve zasuke idu moj stručno Daj ti. šuti, plafete se kočio. Oh my god, Reci ja znam, reci ja znam. Ja znam. Ne ja znam, nego ja znam. Znam. No. Actually it would be cool to be silent. Yes, let's start again. Okay, 1 minute. Like this. Maybe it disappears. Maybe we do like we like čekaj, wait. I like hide the sun. There you go, nigga. Now looks good. Shit, man. Čekaj. Gledam direktno, sad moje oči bole. Zatvori oči debilo. Ne pa. A da malo odzumiraš. Detalji, details. Details. Come on. Malo još move. Like this, okej. Što je crno-bijelo sad? Smaklo. Sad te na sunce. Da vidim. Come on, zoom, nigga. Evo nešto, ajde. Evo, ovo je odlično. Ajde, čekaj samo da se stane. Koga ti zezaš? Molim te, stani. Ne. Prosti, prerano sam rekao snimam. Snimam. Kaj, misliš da je peder? A skoro, ali ne. On je više onak kad. Sam se im Ali svejedno se zaljubio. Plaćeš na podoslje. Ej, Neuer! Nije Neuer. Lakers, jebi ga. Ovak mi se trese, A čekaj sam malo pozadnje imaš nekoga, ali ja svejedno snimam. Još 10 metara da izađe, evo ga. A još malo. Još malo. Sad tak sjedne tamo, majke ti. Evo, okej, možeš. Kreni.
Ne, nije on taj tip. Kaj, misliš da je peder? A skoro, ali ne. On je više onak kazan. Sam sebi preuzvišen da bi imao curu. Da, sad mi se zaljubio. Savršeno.